sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da pevamo zajedno. Danas vas vodim na putovanje vozom. Spremite se. Woohoo! Voz juri preko polja i zviždi uhuhu, pa preko brda dole zviždi uhuhu. Voz juri preko polja i zviždi uhuhu, pa preko brda dole zviždi uhuhu. Čičihu, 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 čičihu. Pišite mi o vašim iskustvima prilikom putovanja vozom dole u komentaru. Kliknite na dugme like ili sviđa mi se ukoliko vam se naravno video sviđa kao i ova pesma. I upišite se u moju družinu klikom na dugme subscribe. A do tada! Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao. Hvala na pažnji. Posjeti moje stranice na Facebooku, Twitteru, Instagramu, Pinterestu i web sajtu, a možeš i kupiti pesme iz moje muzičke radionice. Vidimo se uskoro. Ćao.